Baš, ja tebi ne pričam, ali ako ti neke stvari ne osjećaš i ne vidiš, ja neću da ti objašnjam. Porediš ti sebe i Filipa ili sebe i Janjuš i sebe i Vlade. Mislim, to mi je... Ne poredim, nego sam ti samo dao primjer da ako si ti mogla da budeš sa četiri različita tipa... Dobro, nisam bila, jebote, pa okej, ajde, bila, jao, dobro. Nisam bila, aj prvenstveno... Ajde, dobro, nisi bila. Pa ne, aj, molim. Dobro, nisi ljubila, nisi se, ajde, dobro. Pa dobro, ja sam s Filipom, dobro. I sa Tomićem na blicu. I s Tomićem se nisi u krevetu zabavala. Nikad nije stavio ruke gde ne trepa, evo, sve na dupe, evo, iskreno. Evo, najiskrenije. Ali bitno, gde si ti stavila ruke? Tomović nikad nisam uvatila za... Pa dobro, sad trebam da idem dublje, da ne razumem šta. Pa nisam. Samo ti kažu ovako. Pa nisam. Pa dobro. Pa nisam. Pa okej. Pa ne znam šta tebi pričao, ali nisam. Nije mi ništa pričao. Pa odakle ti ta glupost? Pa sad te pitam, tebe pitam. Ne, nisam. Ne, nisam nikoga s kim nisam bilo u vezi, nisam... Nemoj, znaš... Pa dobro, nemoj da uzdišeš. Nemoj to da radiš. Dobro, ne radim. To su, znaš, ozbiljno me vređaš tako. Ja tebe ozbiljno, pa nisam te ja terao na nešto, bre, devojko. Pa nisam ništa ni radila da bi me terao. Pa nemoj da kažeš da te vređam. Vređaš me što to pomisliš, eto. Kako te vređam, jebote, pa... Jesi ti normalna? Vređaš me što pomisliš. Vređam te što pomisliš da nešto bilo, jesi ti normalna, bre. A ti misliš da sam ja vatala Vladimira za ono što... Ma ne mislim, nego ti kažem, znam da ste bili 100 puta u krevetu zajedno. 100 puta? Pa dobro, bili ste više puta. Znaš koliko? Dva. I to na 15 minuta. Grlili si. Kao ovako si zagrlili, dobro. Pa 15 minuta je nekad sasvim dovoljno. Da. Da, to se ne bi znalo i ne bi se pričalo i ne bi se to tako tezalo. Ma nebitno, ne interesuje me. Samo sam ti ja počeo da pričam o tome, o tipovima osoba, da nema veze uopšte... da se porediš ti sa nekim ili ja da se porediš. Ali ja znam što mi se od svega toga najviše sviđa, ne znam da li kontraš, gde sam najviše se upalila. To je gde sam se upalila samo. Okej. Znači, okej, jeste da je čudno da sam ja, znaš, i Filipiti, evo ti, isto tako i vi se sviđaju Filipiti i meni isto. Isto što meni nenormalno za dvojici da vi, da se vama svidi neko ko što je onaj neko što sam ja, dve različite, dva pojma totalno drugačije. Kao da neko voli da jede i soj i šećer u isto vreme. Ali eto, ja nisam znala tad šta si... Jebi ga, ja sam tek sad znam ko je kakav. Tek sad. Sad da vratim vreme, ništa ne bi urala isto. Ništa. Ništa. Prvo ne bi ja sebe toliko ukaljala u ovom realitiju. Ne sad kao zbog moje reputacije. Uzmi, brate. Ne sad zbog moje reputacije, nego zbog tebe. Ne bi se, znaš, ne bi se ukaljala s glupostima sebu caran s Filipom pijanim ili da blejim složenjem ili da sa Stomovićem ugasiram u prve dve nedelje da... kao se tu nešto muvam dok sam muvam za ribe. Ne bi to nikad radila. Ne bi, zato što ne bi sebe toliko isprljala, ušla bi mnogo čistije s tobom u vezu. Znaš, ne bi onda razmišljala što si me pogledao da mi ne veriš. Sad smo se u životu radili, kad bi razmišljali... Ne, ja ti kažem ovde, zato što je... A ne bi... No, ne, naravno, pa Bože me sačuje, u životu smo svi grešni bili, neću da se pravdam za neke stvari iz prošlosti. Ti, ja tebi... Ja tebi odgovaram u smislu, ja sam odgovorna za sve od kako smo ti i ja u vezi, ja to tako gledam. Iako mnogo pre toga sam ja apsolutno bila po PS-u, u smislu mene zanimaš ti od kako si ti sa mnom ušao u vezu. Od tad me zanimaš. Mogu si dva dana pre toga neko da izvataš u vezu, ne mogu reći da ti kažem. Iskreno, zabolelo bi me jer smo se tad muvali, ali kapiraš, a ne bi imala reći da ti kažem. Mene ne zanima ništa što si ti radio pre nego što si ušao sa mnom u vezu. Ne zanima me. Ništa. Ali ti gradiš mišljenje o meni na osnovu stvari koje sam ja radila. Ne, pa da gradim mišljenje ne bi bio s tobom nikad u životu, ti normalno. Da li misliš da bi bio s tobom? A što ne bi? Pa ne bi. Kad bi po tome gledao, ne bi bio s tobom. Zato što si išla do... Bila sa njih četvoro ovde u realitiju. Ja sam bio s njih, ali u spoljnom svetu. Pa? Pa drugačije. Pa nije drugačije. Pa nije. Kako nije, jebote? Kako nije, jebo? Pa lepo, ja ovde nemam, kad sam ušla nisam imala ni jednog bivšeg dečka, znači da napolju nisam baš... Ti si, znači, ti uđeš u realiti i imaš ih sedam. Mogu zamislim kad izađeš napolje. Kapiraš, u istom kvadratnom metru ih je sedam. Ja ne sam da zamislim. Ali opet je drugačije. To je bilo godinama, se je gradilo. Ovo se je za tri meseca izgradilo kod tebe. Ali mi je bilo tu. A tebi sa svih strana nisu... Pa i meni je isto bilo tu. Svaki put. Isto. Pa ti ne bi ovde mogao da smuvaš nijednu devojku zato što si već bio s njim.
Ti mogu samo da se, da obnoviš. Kapiraš? I šta je tu gore? Ti kad bi imao nešto s nekom odavde, ti bi samo obnovio nešto s njim. A što? Pa dobro, mogu sam i da obnovim. Pa da obnovljam, pa ali nisam. Pa zato, zato mu je delo je teže. Kažem ti, ako bi... Ja prvo sam samo bila sa Filipom u vezi, to moraš da shvatiš. Znači, prvo nego govoriš da sam bila šetvora, ono kažeš, možda nešto je kao se dešavalo. Evo, vrtela sam se s četiri. Dobro, to sam mi rekao, to sam mi rekao, povezivali su te sa četiri osobe. Nisam rekao da si ne znam šta radila. U, s Vladimirom, ako računaš. Pre godinu dana. A, ti si se smula s Filipom, poljubila se s Vladimirom ovde na ulazu, bre. Devojko, bre. Jesi ti normalna, bre? To sam se poljubila... Ma bre, kakav inat, boli me kurac inat, bre. Kažem ti, kad bih gledao po tome, nikad ne bi bio s tom. Pa dobro, ne gradim mišljenje tako. Pa dobro, evo ja kad bih gledao da ti sa svim živima bio, ja bi onda ne bilo s tom. Pa ne bi, kurvar, pa ne bi, da. Kurvar, pa da. Klasičan kurvar. Pa jesu. Ako bi ja sudila po onome što sam ovdje videla da si kurvar. Pa da. Da, i da te ne zanima, eto, to. I, pa dobro, da. Eto. Nekome to godi, nekome ne godi. Kapiraš? Koji devojci da godi da ideš kurvar? Imaš ti ludača, brate, koje sto puta sam naišao, samo zato što sam kao... Kurvar? Ne, kurvar, ali... Playboy, ajde, izvim, ne, fini. Nisam. Švajer? Sam bio s nekim lepim devojkama, one su se verovatno pronalazile u tome da... Su i one lepe. Su možda i one lepe i da, kao, ako u fazonu sam ja s njima, da je to... Top. To se svima dešavalo, valjda. To je, pa, to su takvi mozgovi. Ja ne znam kom mozgu možda prija pa, dečku gde koje je zabio svuda. To su takvi mozgovi, kapiraš? Ja se time ne ponosim, kapiraš? To tebi nije za sramotu, da se razumemo. Ti ni ne trebaš da... Da, ali mi nije ni za ponos. Ne ponosim se s tim, pa iskreno. Pa možda da si u muškom društvu, da. Pa iskreno, ne, možda ću se ponositi kad budem bio deda, lupam, ne znam nija kad, pa kao sa unucima pričam, e, vaš deda, ne znam nija, možda sad razumeš lupam gluposti, ali sad se time ne ponosim jer mi sad utiče na sve oko mene što mi se dešava. Dobro, razumem, nijedna deda... Hoće mi kažeš da je lako naći... Kad normalno devojku... Naravno da nije. Normalno da nije. Jer svaka da kaže ovaj će da me vara i može ono automatski tebe u startu da vara jer misliš fino da varaš. Normalno. A možda bi ti bila verna, na primjer. Ili kao ovaj svuda zabija i mene će tako da sjebe i lupam devojka bi se inače opustila s tobom u vezi i verovala ti. A u startu ti ne veruje. Nisam sjebao s kojim sam bio. Nikad nijednom devojku nisi sjebao? Ne. S kojim sam bio. Kako misliš sjebao? Pa ne znam na što ti pričaš, da sam varao, da sam sjebao, da... Ne, nego ja razmišljam. Ajde, kurvar je ružna reč, to sam rekla da ću si mi iznervirao. Švaler. Pa dobro, da, ja tebi nisam rekao da si kurva, ali dobro. Dobro, ajde, ne možda porediš kurvar i kurva, nemoj da me zajebavaš, bre! Pa nije smiješno da porediš kurvar i kurva. Pa dobro, Ološ, Ološ, ajde, Ološ. Kurvar. Ološ, dobro. Dobro, nije mi uvredilo, jesi normalno. Ja kad sam rekla to kao kurva, ajde švaler, recimo švaler, jedna devojka po meni, okej, postoje degenerici s kojima je to top. Meni ne može da bude normalno, ja da sam glupan gluplja ili da sam nezrelija, da imam 22 godine, ja bih razmišljala, aha, on je bio sa njih sedam ovde, ko zna koliko napoju, pa dobro, evo, on i ja smo ušli u vezu, a svakako neće meni da bude vera. A znaš šta sad da te pitam nešto, ako tebi nije problem da imaš dečka koji se napija ovde, piša, jebe po pubovima, jebe Milicu, jebe ovo, jebe ono. Što bi tebi bilo problem da uđeš sa mnom s kojim su mi to bivše devojke? Je meni problem to. Sam ja rekla da je to meni problem. Da sam ja ikad napravila... Sam ja tebe stavila znak pitanja na tebe i na tvoju vernost i na tvoj moral. Ne, ali si mi kao da možeš da gradiš mišljenje o meni ili ne znam. Znači, što bi tebi bilo to? Uopšte, što bi pominjala onda moje bivše? Ko pominje? Ti. Ne. Ne? Ne. Samo ću da kažem da treba budeš malo zahvalan, što ti verujem se. Ko kuće, znaš ono kada... Jesi ti normalan, bre? Što normalan? Zašto da ti budem zahvalan? Što ti verujem 100%. Pa to je valjda... Ti trebaš da budeš meni zahvalan što mi veruješ 100%. Što sam iskren prema tebi. A ne ja tebi da budem zahvalan što ti meni veruješ. Ti normalan? O čemu pričaš, Ivana? Pa ti si ta koja meni uliva poverenje ili mi pokazuje
iskrenost i neko osjećanje ili ne znam nija. Dobro, ti meni ulivaš poverenje. Tako da ja nemam tebi šta da budem zahvalan na tome što me ti veraš. Sačuvaj Bože, ponesi ovo. Ma da, debelo pismo suđenja.